Devojčica anđeoskog glasa, Pavlina Radovanović, rođena je 2009. godine u Orahovcu, gradu u Prizrenskom okrugu gde i sada živi. Publiku je očarala glasom i emocijama koje se osjeća na svakom nastupu dok ponosno izvodi tradicionalne pesme sa Kosova i Metohije. Tamo gde najlepše sunce sija, tamo gde Deca u Orahovcu, na Kosovu i Metohiji, silom prilike sazrevaju rano, a Pavlina ima talenat da muzikom prenese svoje emocije i da priču o Orahovcu i njihovom životu predstavi publici širom Srbije i sveta. Već sam rekla da dete ne može baš da zna sve te muke dole koje se nalaze u tom narodu. Život jednog deteta i čitavog naroda tamo je zaista, zaista težak. Naprimer, tu gde ja živim, to mesto je oslobođeno tek tamo na kraju. Na kraju su se setili da ga oslobode, ali naravno za to se setio naš general Veljko Radenović i zbog toga i stalno njemu i pevam te pesme i eto, veoma mi je drago što sada narod dan danas dovoljno je da sam otpevam ti veliko ime i oni svi onako od jedan kron i to mi je stvarno veoma, veoma mi je drago zbog toga pre svega, ali da, Orahovac je sada navodno oslobođen grad, ali pre tog rata je bilo oko 3.500 Srba, a dan danas je, pošto su sada Srbi stalno ono, sjedili se i tako dalje, dan danas ih ima oko, mislim nas ima, oko 250 Srba, od toga može se reći 60. dece, maksimalno, ajde, da kažem 70, da ne preteram. Ali uglavnom, život svakog Srbina dole je zaista, zaista težak. Danas, u današnje vreme je sve teži i teži život, ne znam ja iz kog razloga, bar je meni teži. Neka deca jednostavno koja mene ono od početka prate, sigurno razumiju te muke i tako dalje, ali u česte su situacije da uglavnom deca ne razumiju. Kako ti beskrajnu ljubav nude, Pavlina pohađa osnovnu školu, a učenica je i muzičke škole Stevan Mokranjac u Lapljem selu. To je bila neka prostorija za veselje ili mlekara. Mnogi kažu da je, mnogi imaju drugačije priče, ali ja i dalje ne znam šta je to bilo, ali uglavnom je bilo namenjeno za nešto drugo, sigurno nije bilo za školu. I sada je to od samoposluge, ono, napravljeni su kao učionice, to je na dva sprata i samo su kao zidovi onako napravljeni i to je to, i to su kao učionice. Lapje selo je selo blizu Gračanice i naravno ne mogu da zaboravim da ne pomenem mog nastavnika klavira Nemanju Đorđevića koji se zaista trudi da mi onako da uspem u svemu tome što radim i da uspem u sviranju. Iako živi na Kosovu i Metohiji, Pavlina je i kao mala dosta vremena provodila u Kladovu. Užme me neka čudesna milina. Ja sam Dunav uvek zvala more i Dunav je za mene i dan danas more, iako znam da nije tako. I kad sam ja zapravo tamo nakon nekog vremena saznala da je Dunav zapravo reka, ne more, sve se to moje svako pam, srušilo se samo sve odjedno, ali dobro, ipak život ide dalje. I sve što sam probala prvi put i sve što sam uspela da probam je baš ovde u Kladovu sa mojim ujkom i čitavom mojom rodbinom.
Sa 5 godina počela je da peva, a bila je tako mala da se uspinjala na prste dok je pevala za pevnicom crkve u Orahovcu. Njen dar primetili su roditelji. I tada su se obratili Čika Gavrić. Čika Gavra je moj drugi, treći komšija u Orahovcu. Mislim, uglavnom smo mi svi tu komšija, ali eto, on mi je isto baš bliži komšija, tako da mama i tata su se obratili njemu i eto, kasnije sam sarađivala i sa njim i imala sam zaista prelepih i predivnih nastupa, naravno, kao što sam i već rekla, sa njim. Tako da, eto, sa njim sam i zaista ono prikupila, zajedno smo ono prikupili dosta prihoda za crkvu. Moj prvi nastup je bio za Vidovdan u Gračanici sa 10 godina. Tad sam pevala pesmu Janomor i to je jedna makedonska pesma. Inače, tad sam u to vreme, u tim godinama sam mnogo voljela te makedonske pesme da pevam. Prvi humanitarni nastup imala je sa 11 godina u Ruskom domu u Beogradu. Je tu samo ovako ušao Miloš Ković, koji me je pozvao da učestvujem, u stvari da imam svoj prvi solistički koncert u Ruskom domu u Beogradu. I to je bio moj prvi nastup koji je bio posvećen tom humanitarnom radu i koji je bio posvećen zapravo toj crkvi u Orahovcu. Dobrotvornim radom i humanitarnim koncertima Pavlina prikuplja novac za crkvu u Orahovcu, a koliko njoj i preostalim Srbima znači crkva Uspenja Presvete Bogorodice. Svakom Orahovčaninu u Orahovcu ta crkva mnogo znači, zato što je ta crkva nama sve, zato što jedino imamo tu crkvu u Orahovcu. Pre su ljudi imali i dve osnovne škole, imali su dve srednje škole u tom donjem delu Orahovca, a sad je, nažalost, to sve spaljeno, pa su neke škole čak i uzeli iza njih, sad su sve to albanske škole. Tako da, eto, u tom srpskom delu je ostala samo ta crkva i njoj se nadamo i eto, tako je i dan danas. Kosovo i Metohija temelj srpskog naroda i srpstva i da je Kosovo jedno veoma veliko srce u kom živim ja i sav preostali narod u Orahovcu, a i u čitavom Kosovu, naravno. Tako da, eto, mislim, ne može se to porukom reći i tako dalje. Jedino kad odete tamo, kad obiđete sve te svetinje koje su bukvalno 15 minuta ono, svetinja od svetinje i tako dalje. Tako da ono, i naravno kad budete došli u Orahovcu, u toj crkvi, ja mislim da će vam zaista sve biti jasno. Peva uz blagoslov vladike Teodosija, a postala je i stipendista manastira Hilandar. I prvi put kad se slikao sa mnom, bio je zaista ozbiljan i kad sam tu sliku objavila na Instagramu, zaista je ono izgledalo kao da sam nešto naljutio na mene, kao da sam rekao nešto što će da ga ubije, Bože me prosti. I ja ga sad gledam ovako je i kao čekam da se nasmeje i on kao ne smeje se, ja mu kažem pa Vladiko, jel može, ne kao Vladiko, a što se vi jednom ne nasmejete na slici? I on stao i smeje se čovjek ovako i ništa, kao rumeni obrazi su mu bili i posle toga to nam je ispala i najlepša slika od svih slika. Jedan u nizu humanitarnih koncerata za crkvu u Orahovcu održala je u Kladovu, a tom prilikom je na njoj svojstven način emocijom komunicirala sa publikom. To za malo da započnem u pesmi Ovo je Srbija, da,
valjda ta pesma, ja mislim. Ovo je Srbija i posle toga je bila pesma Orohovcu baš Turajska i tako mi je drhtao glas da je to bilo nemoguće kad sam pričala ono dragi moji, sad će pesma i ono tresa mi glas, znači pokušavam ono da malo ispravim, ne znam šta mi je bilo tad zaista. Tako da, eto, to se, za malo se to sinoć desilo. Naravno, da ne zaboravim da je iza kamere i moja majka, tako da je to jedno veliko srce za moju mamu i jedna velika ljubav za moju mamu. Naravno, sve te haljine koje ja nosim, osmišljava mama, te šare i tako dalje. Njena pesma je njena sloboda. Moglo je da se zaključi iz razgovora, u kojem život u Orahovcu jasno opisuje kao veoma težak. Narod dole drži zaista jedan veoma težak krst koji je držio naš Isus Hrist Nazarećanin. I taj krst je zaista veoma, veoma težak, isto kao što su i teške te muke dole. Tako da ja se nadam da će eto, jednog dana, nakon 50 generacija, 200 generacija, da će eto, Orahovac konačno biti oslobođen i ne samo Orahovac, već i čitavo Kosovo i čitava Metohija, da će to eto, biti čisto srpsko kao što je i bilo pre mnogih godina. To možda neću doživjeti ja, taj dar. Možda neće doživjeti moja deca, niti njihova deca, niti tamo neka deca, već to mogu da doživem neki koji je to, ne znam, neki za možda dva veka ili tri. O planovima ne priča. Kaže da je još mlada, ali da želi da nastavi sa pesmom i da širi emociju koju nosi u srcu. Vidite, ja želim da nastavim da se bavim ovim čime se bavim. U budućnost, ja sam, da kažem tako, jedna mala devojčica koja još uvek ne, bar ja mislim, koja još uvek ne treba gledati na svoju budućnost. Neki jednostavno svoj put i svoju budućnost počinju da grade sa 20 godina, a ja eto sa svojih 14 godina. Svako dete ima stotine želja, a šta bi ona poželela? Moja prva želja je to da ja opet odem u Moskvu, u Rusiju i moja takođe želja je to da upoznam ruskog patrijarha, pa što da ne i Putina. I moja takođe treća želja je to da ja odem u Jerusalim. Za kraj, koja je poruka za sve one koji verno prate njen rad? Poruka je samo da se svaki dan mole, da vole Kosovo, kao što je Kosovo voli centralnu Srbiju, da se mole, da svaki dan idu u crkvu i da eto, to je to. I eto, na kraju ja bih da se zahvalim našem Ivanu i njegovoj narodnoj diplomatiji na svemu i zahvalila bih se televiziji Balkan Trip. Hvala vam još jednom, vidimo se još jednom. Vidimo se. Sveta majko Boga Hrista, djevo prečista.